Povodom hapšenja Ratka Mladića anketirali smo Palančane šta misle o ovom činu i predaji generala Haškom tribunalu. Ja sam šećeraš, ali nema veze, mislim. Slušajte, ja se ne upuštam u to. Razlog je zbog toga jer mi svi u Srbiji živimo ugroženo zbog jednog mladića ili još njih koliko toliko. Stvarno ne znam. Pa ne znam, ja sam mislim da je bilo u redu da mu ovde sude, recimo. To mi se ne sviđa. Među Srbima uvek je bilo podeljenosti. Neko je pripadao uvek nekome, izdaje je uvek bilo. Pa znate kako komentarišem? Svak ko je počinio ratne zločine ili nešto treba da odgovara. Ali hoću reći slobodno da je ovo propast srpske nacije. On, ako je počinio, znači, neke zločine, no, logično je valjda da odgovara po našim zakonima, zar ne? Pa više, šta da vam kažem, pa nije to pošteno, mislim. Znači, ja sam bio komandir odeljenja u svoje vreme, 67. godine sam bio u vojsci, znači, ja sam doživio da sam slušao starešine šta na redu. Sila Boga ne voli, kako beše, a Bog silu ne moli, ili tako nešto. Srpska nacija je dovedena u pitanje. Sa ovim načinom, znači ne smije se više pokazati niko da smije braniti naciju, niko se ne smije više boriti za opstanak te nacije. Jači su pa onda, šta da radim? Ja mogu da kažem da on nije to zaslužio, on je dobio naređenje od drugih. Kako komentarišemo? Pa komentarišem da bi moglo to, da je trebalo se desiti to još pre 10 godina možda i... Mi smo svi bili, ja sam bio vojnik u svoje vreme, ja sam izvršao naređenje kako mi starešina kaže, a ima viši i nadalje. Ratko Mladić, da nije bio koji jeste bio, danas u Bosni i Hercegovini, odnosno u Republike Srpskoj, Republika Srpska ne bi ni postojila. Nit bi bio jedan Srbin u toj Bosnoj, danas živ. Ja lično nisam zadovoljan s ovim. Ovo je samo priča. Da je to uslov, navodno, da uđemo u Evropu. Nije bilo to dobro za to. Mi se borimo za svoju državu, tako je bilo vrijeme, a što smo sad propali, to je druga stvar. Sramota, ovo je velika sramota. Za srpsku naciju, i kažem vam, ponavljam opet, srpska je nacija dovedena u neiskušenje. Svakako. Svakako. Život je težak za ovakvu situaciju. Poljoprivreda, sve ostalo, prodato, jadno, mučno i idemo u Evropu. A šta će nama Evropa dati, vidjet ćemo. Veoma loše. Veoma loše, mogle da se uopšte da ne dođe do toga. Ja poznajem, ja sam iz Slovenije došla, 90. pol, u Palanci nemam posao, imam kuću, kuća se ne jede dušo. Jel' tako? Ovdje nemam posao. 20 godina, u Sloveniju sam radila. Mislim da je to dovoljno. Tako da je ovo još jedna... po meni bruka za Srbe. A slažem se što je to urađeno. Hvala. Pa imam hrabrost i da kažem da je stvarno na ovaj politički način kako se politika vodi sa strane sveta, vanjskih političkih sila, srpskoj naciji je kraj. Joj, stvarno ne znam. Ne znam ni koliko je dobro, ni koliko je loše. Biće tu još mnogo čega što će oni da zahtevaju od nas, da traže. On se borio za narod, uopšte za Srbiju, za Srpsku krajinu i tako da. On je naš narodni heroj. Šta da kažem, tu. Tek će oni sada da traže. Vidite da se u Kosovu više ne komentariše, ni integritet, ni suverenitet, niko više to ne spominje. Znači to je gotovo završeno, samo se neće javno objaviti. Znači, nećemo smjeti spomenuti ni Miloša Obilića, ni cara Lazara, ni ne znam koga unazati, ni vožda Karađorđa i tako nešto. Znači, tu smo. Ćero moje, da vam kažem ja iskreno, nemam ti ja pojmu, politiku se ne razumijem i tako i ne mešam. Sve je jasno, još i oni da traže toga. Prijetno. Jo, pa strašno, mislim, šta god je uradio, možda i uradio nešto što nije trebalo, ali tad je bila takva situacija i to će vreme da pokaže. Prema tome, ja vam želim sve najlepše, sad svak svoj posao radi. I možda jes, možda nije trebalo, ništa više to. Sramota. Sramota.
Ma kakav bre general, mani se.